O, čao ljudi, nisam vas vidjela. Vesić i Dario su otišli. Oh my god, konačno sam sama u stanu. Oh my god, bro. Vesić je otišao kući, znači morao je da ode nazad u Padej. Dario je otišao na posao i to je otišao na posao na samo par sati, tako da ja imam samo par sati da uradim ono što hoću da uradim. Guess what? Mislili ste da će ova nedelja prođe bez prenka? Znači, ovaj prank toliko dugo planiram, kupit ću aluminijumsku foliju i onda ću ovako da umotam cijel ovaj njegov radni deo i kad dođe da ne može da radi, onda ću uzeti providnu foliju i onda ću da je stavim onako na WC šolju i se pošto on dolazi, kad dođe s posla na ovo video u WC, ima da nasede na to, hihi. Tako da idemo sad da kupimo tu providnu foliju i tu običnu aluminijumsku foliju. Da, idete sa mnom, možda nađemo neku kjeru uz put. Jej, Dario, nema, mogu se ogledam puno. Dario, where you at, da me spriječiš da se ogledam. Sad sam bila na kasi u prodavnici i kupujem ja foliju i kažem ja prodavcu, ovaj, nisu sve iste vrste, kao morate posebno kucati. Kažem, pa ne razumijem se, evo to nisam ja domaćica, kao sad će sve to otkucati. Da on zna zašto to meni treba. Nisam ni ja domaćica, brate, ja sam youtuber, treba mi da prijankujem dečka. Oh my god, ljudi, uzela sam puno folije, krećemo. Sad je 3 sata, znači imam još 2 sata da završim sve ovo. E da, inače, pošto ne mogu samo s folijom da uradim, gledajte ovo. Selotejp. Prvo ću stolicu. Bro, look at this, bro. Jedna rolnica gotova. Nice, slušalice su gotove. Ok, ljudi, ugasila se kamera, evo što sam uradila sa njegovim radnim prostorom, sad ću da vam pokažem. Da, ovo su bile slušalice, ovo je miš, joystick, ovo je tastatura, monitor, ovo ne znam šta je, stolica. Sve sam uspela da upakujem, to je prvi deo prenka, sad će da je drugi deo prenka gdje ću stavim providnu foliju na WC šolju, a prvo zovem Darija da vidim gdje je i koliko mu treba da stigne do stanu. E, kad stižeš? Reći, onda kako piću. Važi. Ćao. Sad ću da namestim drugi deo prenka. Jej, idemo da postavimo foliju ovdje. Evo je. Oh my god, ovo ide jako teško. Vam još jedno. Ne znam da li će Dario skontati ovo, pošto nije baš najbolje urađeno, ali vidjet ćemo. Evo, pogledajte. Malo se vidi, ali realno ovako se ulazi u kupatilo. Pa, vidi se. Sad ćemo vidjeti da li će da skonta. Ali, znate šta je najgore sada? Meni se ide u WC. Jedva sam namestila ono. Ne mogu sad da odem, moram da ga čekam. Dario, please, dođi, ide mi se u WC. Idem sad u stan. Nešto mi je goca mutna koji je ova kamera. Ne znam šta se dešava. Kud, evo Dario je upravo zvonio dole. Znači, samo mi je bitno da uspe ono sa WC šoljom. Znači, oh my god. Jako mi si ide u WC. Ćao. Znači, dolazim s posta, bio sam pod zonu, znam, još čekaj. Da tri moći, a? Da. Ko znaš šta radiš? Znam da moraš da montiraš. Saša plaća, brate. Goca! Siđa, vidi. A vidi ovo gore. Ne, ne. Aj, joj. Ne, dobro izgleda. Ali ne, brate. Zvoj se, edi, montiraj. Ne! Ide upaj nekom stan. Kako ti je trebalo vremena, brate? Sat vremena. Nisi normalno, brate. Dobre. Jel' ono naopako? Nisam. Jako mi se sviđa. Hvala ti puno. Incorrect password.
i džojstik i mo... Ovo tvoj mobilni? Nije ovo onaj stari mobil. Šta je ovo, brate? E, pokaz novu godinu. Hvala ti, ovo mi je već poklonio. Ovo se nisi potrudila sam da se oko stavio odgovor. E, dobro. Iskreno, ima prednost. Samo mogu da jedem na ovome i da ne ispadem s ovo. Neki stvari ne moram da ogulim cijele. Funkcioniš. Damn. Ja bilo u prodavnici, kupujem ja te folije. Ja kažem njemu kao nisam kupila sve isti marku, znaš. Kažem, a pa to vi domaćice, kao ja se ne razumijem u to. Ja kao, brate, ti znaš šta ću ja da radim s tim, sigurno ne znam. Domaćica moje dupe, brate. Oj, god sam, brate. Jako volim da dođem s posla kući, mogu malo da se odmorim. Ne moram malo da spremam stan. Ti pa stiče pravi nered u stanu. Ja sam jedina osoba koja ovdje sprema. Znala sam da neću ja spremati. U, znaš šta, imam loptu da napravimo. Izvini. Kako ćeš sjeti kosu? Kosu? Da gada mi je kosa. Malo je više, malo čupo. Ljubi, danas imam slika za billboard, verovali ne. Dotle sam dogurao, metit će mi na billboarde. Dobre. Pokušam se ga natjeram da ode u vici. Podlogu si umotala, ne mogu da verujem. Da. Ovo si samo skloniti, vrat. Sve ti plakam za novu godinu. Hvala ti, poklonila si mi moje stvari koje već imam. Wow. Nisam imala par za jednogodišnji ovaj papir, pa sam mu zato. Jec ima da dobio flashback kada bude gledala ovaj klip. Neeeee! Jej, uspa sam, imam loptu. Gledaj sad ovu loptu, daj prvom da je kompresujemo što više. Neko ko je debeo će da sede na nju, ne treba nam čekić. Ko je debeo? Imaš neki prijatelja? Da, imam. Na glavu kosu i crveni duks i ima 124 kg. Baš ima dobar ovaj stil za oblačenje i za frizuru. Baš bi volio da ga poznam. Nemoj, to nije više lopta. Ne smiješ da mu čuješ. Nemoj! Mislila sam stao kod vrata. Ljudi, ako mi se ide u WC, ali ne mogu zašto Dario još uvijek nije išao. Vidite, WC šulja. Dalje folija na njoj. Ne znam kako da ga nateram da ide u WC. Zaspa si. Da. Da, trebam da skontam. Ništa. Aha. Ništa ne treba skontaš. Ja se spremam. Otišao WC, oh my god, oh my god, oh my god. Neee, skontala si! Da. Zašto si skontao? Da su fuj reflekcije. Ne! Sada to slušam ako pali kameru. Klik! Ja vozim u WC. Oći čekaj da naši frizuru. Da. Toliko mi se ide u WC, nemaš puno trpi zbog tebe. Ozbiljno! To je najbolji deo. Pa dobra mi je frizura, bro. Dobra, ja sam htio da oš u WC. Ozbiljno. Drži kameru, ide mi se u WC. Dobro jedno! Payback time! Nije zanimljivo kad tebi neko radi prank. Šta? Tebi nije zanimljivo, svima ostavima je zanimljivo, pogotovo meni.